Poput učenika osmog razreda iz drugih škola naše opštine, mali maturanti osnovne škole Živadina Postolović, njih 60, završili su svoje osmogodišnje školovanje u svojoj prvoj obrazovnoj ustanovi, gde su proveli možda i najlepši deo svojih života. Već za par meseci zakoračit će u neku u srednju školu u Trsteniku ili u nekom drugom gradu, gde će usavršavati svoje stečeno znanje. Bila je ovo jedna jako dobra, vredna i uspešna generacija koja je disala kao jedan, istakla je direktorka ove škole Ljiljana Đonić. Pa svaka generacija je specifična na svoj način, naravno da je i ova, u srcu su nam svi, ali svaka ima neko svoje obeležje. Ova generacija ne samo da su baš sazreli za svoje godine, bili su izuzetno uspešni tokom svog školovanja, ali da kažem i da su imali jednu izuzetnu kulturu koju su doneli od kuće, koju su u školi nadogradili i to svima pokazali. Ja i kao i ceo kolektiv želimo im svu sreću u daljem školovanju, a budućim srednjim školama da kažem da im stižu izuzetna deca. Poslednji put u istom sastavu popularni Živadinci okupili su se u dvorištu svoje voljene škole u prelepim toaletama izabranim za ovu posebnu priliku, odakle su defileom prošetali do fontane u centru grada, gde su se pred roditeljima i brojnim sugrađanima tradicionalno fotografisali za uspomenu i dugo sećanje na prelepe dane provedene u ovoj školi. Lepo smo se družili i uživali u osnovnoj školi. U čemu pamtiš osmogodišnje školovanje najviše? Najviše po druženju. Kakvi si rezultate ostvario? Pa učestvovao sam na dosta takmičenja i postigao sam veoma dobre rezultate. Koje bi rezultate izdvojio? Svake godine do republičkog takmičenja i šaha i takmičenje iz matematike. Kako je bilo sa radom sa nastavnicima? Odlično, uvek su nam pomagali kada nam je trebalo. Da li si odlučio gde nastaviš dalje školovanje? Da, verovatno i ti u gimnaziji. Zadovoljna sam, pre svega bih se zahvalila našim nastavnicima koji su nas izveli na pravi put, javno zbog njih smo tu gde jesmo, oni su naši životni učitelji i hvala im puno na tome, i učiteljicama i razrednim starešinama, učinili su pravu stvar. Kako si zadovoljna svojim rezultatima koje si ostvarila u školi? Pa zadovoljna sam stvarno, mislim uvek može bolje, ali sam zadovoljna. Da li bi izdvojila nešto posebno, druženje sa ostalim drugovima, rad sa nastavnicima? Pa druženje je stvarno bilo super, mislim da smo mi jedna od složnijih generacija i stvarno je bilo mnogo lepih 8 godina druženja. Za par meseci nastavljaš dalje školovanje, da li si se već odlučila? Pa da, htjela bih da upišem posao za poslovnog administratora ovde u Trsteniku i nadam se da ću ostvariti svoju želju. Maturanti su, kako to i dolikuje, obeležili kraj jednog uspešnog pređenog puta. Pred njime je sada nova stranica života. Ipak, kraj osnovne škole nije njihov rastanak zauvek, jer u školskom sastavu okupit će se ponovo na obeležavanju godišnjica svojih matura, ali duboko u srcima ostaće im ono najlepše što su doživjeli tokom 8 godina provedenih u osnovnoj školi Živadin Apostolović.